Večeras u studiju Binta Sound, uživo, Sevdah Baby live. Mene su potpuno oduvali, a i publiku. Nadamo se. Ja nisam do sad bio na nekom vašem ozbiljnijem koncertu, ali ovo večeras, wow, oduševljen sam. Hvala. Stvarno, hvala tebi što si s nama svirao. Da, to stvarno uklopilo, da. Razmišljali smo nekada u perkusima, evo, ostvario nam se sam da sviramo sa perkusima. Hvala vama, meni je čast, izuzetno me, kao što sam rekao, baš me vozi ova muzika. Zaduševili ste mi i iznenadila me ova live varijanta, Sevdah Baby live. Dobro, to nije retka stvar da se ljudi iznenade, pošto ipak jeste elektronska muzika u produkciji i onda da, često kada ulete gitare, bas, živ vokal, ljudi budu malo iznenađeni, tako da dobro, ali na dobar način. Meni je posebno interesantno da su vam sve numere na srpskom jeziku i mislim da to ima veliku prednost, a ne samo prednost, nego vam i odlično zvučite na srpskom, baš ste pogodili pravi vibe, kako da kažem. Pa dobro, to je, mislim, pisati tekstom na srpskom je definitivno teže nego na engleskom. Da, i tu Milan i ja baš dosta vremena provodimo razmišljajući koje reči lepo zvuče kad se pevaju, znaš, koje su te... Da, pa to je prvo to što kažem, da sve nekako lagano ide. Tako da, baš ti hvala što si primetio, jer baš tu se izuzetno trudimo, znaš. Da, izbegam reči kao što su čavrljanje i tako dalje, sve te neke, a ima ih mnogo u srpskom. Zajedno pišete tekstove? Pa da, zaista od pesme do pesme, negde sama. Nekad ja napišem celu, nekad Milan cijelu, nekad pola, onako da dopunemo. Obrađivali smo neke pesme iz doba SFRJ, tu su naravno već kao gotovi tekstovi. Tako da, iskreno, elektronska muzika definitivno mnogo bolje zvuči na engleskom i ja bih radio na engleskom, ali prvu stvar, koju sam ja sam i pre nego što se i bend okupio, remiksao sam Srđana Julovu pesmu Koketa, i to je prva pesma na srpskom, koju sam izbacio jedan put kao reakcija publike, samo što im je jezik bliži. I takva neka elektronska muzika na srpskom, toga nije bilo do tada. Baš tako, da, mislim da... Makar nije bilo toliko i u tom žanru. Da, napravili ste pravi pogodak i super. Pa da, idemo na tom talasu, od 2009. Da,